I pozdrav ljudi, evo nas u novom videu. Danas ljudi igramo jednu veoma čudnovatu mapu. A to ćete vidjeti u budućnosti, ajde tako da kažemo. Sa nama su tu Luka, Taj sam. Veljko, Koji Veljko? ti, Koji Veljko? Jakovljević, Pozdrav. Veljkinho. Koji bre? 3 put me ne jebiš. O, vrlo ti thank you. I ljudi, sad ćemo igrati. Krećemo. Ljudi, krećemo. Pozdravite, igraju protiv nas Veljko i Veljko. Veljko. Reci Lazo. Gdje si, Veljko? Ali nisam zvao Veljka, zvao sam Velika. A ja sam Veljko. Pa da mi kosa oči. Jebeni ti. To nije fair, znači pala kosa u oči. To neće da poenta. Dobri, Ovo dobro. su bili kao to. Jako i gađam u noge, jako i gađam u A noge. jel može da se poentuje? Nemoj Pa da mislim, može ako hoćeš. Ajmo tamo. Ja sam vrlo nadražena osoba. Pogledaj meni. Ja sam nadraženija. Idemo u apartman. Ne možeš da nadražiš nadraženu osobu. Idi tamo, idi tamo. Tamo. Dobro. Ušli! Bip će tu, Lazar iz montaže stavi bip tu ispred. A kako da zna ako ispred, ako je to unazad, ako mora opet da gleda ispred, da gleda unazad. Zato što ću ja to valjda slušam šta pričam. Neće slušati. Nadam se da hoću. Laza iz budućnosti neće slušati. Loš Laza. Neće imati uši. A Lazo neće ništa da tamo sam patos. Nije tamo. Ako ovo niste čuli. Daj ljudi, koji ćemo skriveni kod? Nema skriveni kod. Ajde, reci neki skriveni kod. Baklava. Dobro, skriveni kod za ovaj klip, znači ako ste odgledali do ovdje, napišite u komentar baklava. I da, i na 100 subova krećemo da streamamo na YouTube-u. Baklava? Kako je Veljko, ti to znaš? Džabe ljudi kad su bolji od nas. Ruke bez. Nemoj da duvaš u mikrofon, mnogo će se čujeti. Da ti vatru ne zune ni kuću slušaju. To je negev, brate, to je moć negeva. Bege paj. Malo ti laga. Ili je to samo meni? Neće da puca. Neće da puca kad neće da puca. Neće da može. Brate, kako vas sam. Mene bi bilo sramotno da me Jakovljević kerija. Vidi je. Veliki pozdrav za one sa 0 kilova. Tako je. Ako ovo izađe na YouTube, vi imate više sreće nego pameti. Pa Laza koji jedi sa veliki pozdravi. Ima 15 HP. Nadražen Jakovljević. Aj, brate, jebo me Zeus. Bip! Lazare iz budućnosti stavi tu bip. Lazar iz sadašnjosti puši ga. Daj, Miloviću, sad ću. Mnogo ću morati ja stavljam bipove, ima pola videa mi bude bip. Nemoj da ti bipnim kuću, da ti srušim ko vuk, neće da nastane. Nije si.
Pa, to spička. Mid. Lazare i ti iz budućnosti. Stavi tu bip. A gdje je bip tačno? Ponovi ako smiješ šta sam rekao. Morat će još više bipova da ima. Malo. Bum. Zrokaj ga, bre. GG. Izrokao sam ga više nego što je on mene. Odmah da se razumemo. A ja sam u vatru izgore. Lukao ćeš jednu, nemoj me pucaš, imate banu, je. Daj, ljudi, kako ste vi u zadnje vreme ovako? A daj bre. Gori, gori. Bum. Pazi, Lindo. Bum. Što? Ovo ima cheat. Prijatelju, možda, vidjet Ja malo troll. ćeš u videu da nemam cheat. Brate, to možda se isključi. U OBS-u. Ako si glup. Kako da isključim? Nisi ti toliko napredan. Pa, a ne snimam video kako trolam prijatelje sa cheatom na mini miražu. Je na aparatu. Evo, kolega koristi cheat. Kolega, nemoj molim te. Mid. A gdje ćeš tamo, Luka? Luka, se ti bodeš? Vidi moju pušku, vrlo sam nadražena osoba. Ma, je? Znaš da ti se vide ruke i noge kroz zidove? Znači, negdje iza zida, vrlo ti tenki lazu. On se mrda. Pazi, Luka, tu desno. I joj, Lazo. Da li da kažem ono što želim da kažem? I šta, mi se ovako tražimo oko mini miraža. Luka, levo, levo. Bip! Pa, Lazar iz budućnosti ti to da... Dobro, ali nije moj, ima pola videa se čuje bip, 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 bip. kako sam nadražena osoba. I treba. Ako, valja se. Bože gospodi, ja nađem s kim da snimam video. Bum, bum, spawn. Bum, bum, spawn. Bum. Kako ti to nije ubilo? A Luka koji puca ga 5 minuta pre nego što on stigne. Neću ništa da kažem. Free fire. Šta? Džabe ti, ni to ti ne pomaže. U zid. Vidi sad ovu taktiku. Dođeš, brate, ovako, vidi. Pa, jel ja treba da gledam ili Laza? Ja ću ovdje da ih čekam u smoku. Nek radi A kilove. što mi fajeraš? Što mi molotov bacaš? Bum. Malo ja. Desno. Lazar je iz budućnosti bipolar. Jebim ti merde, vidje mrtve. Bum. Jakovljeć ruki bez... Molim te. Kako bi ti sa shotgunom sa te daljine ubio? Da smo bili daleko. Odavde do... Ti i ja bip, man. Vidi kako sam nadražena osoba.
daj mi boost ovdje. Ništa od tog boosta. Znači tu negdje je Luka. A, Ali s auto snajperom. Aha. Nadražena osoba. Nadraženeosobe.com. Ja idem ovamo. Veliki pozdrav za one koji su prvi. Hvala. Hvala Najjače. također. Bum. Hitan. Lazer ti je van hit. mid. Uzmi moju pušku, Brate, 5000, 5000 moja puška. Lik me van shotu sa druge Bravo. strane mida. Pa dobro. Baci mali, baci. Dobar mali. Dođi da ti dam nagradu. Ko se crte, ti da, šta? Ko se crta daje Veljko XXL nagrada. Dođi ovdje da me boostaš. Taj. Lazar iz budućnosti bi prvo, jebem ti život. Lazare A? Tam pa te sponi, mrde. A. Vrlo Milović gori. Tresem se. Čekaj ga tu. Ali čekaj ga. Ladno plantaš B. Čuvaj se. E. Juzi, molim. Malo ima rupu ovdje između pantalone. Ajde brže. Ima crvenu rupu usred pantalona, tamo gdje ne treba. Znate ljudi, A daj, to vrlo nije. a znaš što kupuješ defuse kit? Ali gledaj ga, zašto ga ne bi kupovao? Da. Šta će? Brat, imam 12.500, zašto ga ne bi kupovao? $400. 12.500. Ja imam 12.650. izvini. 14.000 luka, znači. Znači nema. Ja imam 500 dinara. I to ti je previše. Bum. I ti si tako mene fliko. A sajt laser bomba. Joj, na draženaosoba.com. No još gore. Gore, apartmani. Shift. Brat moj može dok krene A, B, dok... Neće da će. A nemoj, Luka, nemoj, naljutit ću se. Ti sponi. Luka! Morao sam. 5000 puška. Player. Kako kikam? Znači, Luka, ako još jednom budeš to radio, više ne snimamo videe sa tobom. Morao sam. Nisi morao. Ja hteo. Još jednom li to uradiš. Brate, dosta digla. A, slep sam. Ništa novo. Brate, si realno tu kampa. Daj, brate, Ander. Daj te kej. Zamol. Znači, vidu. Ne idi tamo, ne idi tamo. Tu staj. Nije tamo. Ne skači.
Zalagalo mi. Da za Veljka. GG. Aj, rotiramo se. Luka, ti si kriv. Zato što si naifo. Ljudi, napišite i vi u komentarima da je on kriv zato što je naifo. Ali svakako bi izgubili. Ne bismo. Ovo je bolje. Svakako su bolji od nas. Pa jesu bolje. Sljedeći video ide ljudi competitive. Si siguran. Planta bi. Šta bi to pomislio? Brate! Lazaruse, Čuti, neće ti tamo, neće tamo. Nemoj da krivu. čuti, Neće tamo, neće tamo. čuti. Oj, neće. Dobit ćeš mute ako ne učutiš. Gledaj kitchen. Bum. Aj, znači kempa se. Ali svakako runda. Umećeš od bombe svejedno. Šta? Brate, Bum. Ali što mi najče ja gubi. I joj, ovo je najopija stvar na svijetu. Idi tamo. Ovo što držam. peo sam. Kako si me video? Gviriti guza. Bum. Aj, vrati, a kako? Znači, Neće da... A, uzeo sam sporiju šotku za to. Ker neće da puca, neće da puca. Pa puka neće puca. Luka, zašto šapućeš? Puka nekoliko je sati. Koliko je sati? raš ovo. A šta, samo 4 ujutru. Šalim se, pola 1 je. Ćale koji gledaš ovo, u stvari tata. Kako? Bum. Kako? Ima 20. Aj se zamenimo timove. Da. A ne umem ja da igram kod CT. Čekaj, a šta ako bacimo ovdje smo... ovo. Isto što imala pre. A šta ako hoću ja ovdje? Aj. Tu ti. Levo, tu ti je lazer, levo me. Neće da puca! Na koliko si ostao? To bio bljesak. Alo, ja koristim sada svoj skinčić, vidi. Nemoj molim. Ne. Idemo vamo, ja te pokrivam. Pokrivaj me. Brate, kako? Kako? Šta? Mid su ti, mid. A znači 2 hita i ubijem nekog, dobro. Ne može, brate, ne može. Haker, ima neki haker. Kako se kikaju ljudi? Flashamo ovo. Kako se kikaju? Ovdje ovako stani. I flashaj.
Flešovi su, a? Flešovi su, a? Gledaj palatu. Gore su upala. Gledaj palatu, ja ću da. Gledaj palatu, ja ću da. Gledaj palatu, ja ću da. Kako? Brate, hakeri. Kako me ubi? Bebe, Bum. bebe, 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 bebe. 4 HP. Isa, leđa. Nije be. Ajde čuti! Nije be. Jesam ti rekao da nije be. Pa idi na šta radiš da idi ja. Teško ti je. Bum. Jel nam date se predamo? Ne da ne defuza. Ti koristiš moju pušku, Veljko. Alo, radi. Drži ovo. I vamo. Vamo. Idi tamo. Ja ću ovdje. Tu su. Window 1. Jedan skinut 80 jungle. 40 HP, 20. Tako, ajde, najfaj ga. Ja njega. Al malo se. Što se desilo? Malo ste izgubili. Ha? Ljudi, pobedili su nas. Nije mi jasno samo šta se desilo sad ovo zadnje. Ali, to bi bilo to za ovaj klip. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Poz. Ajde recite poz onako glasno. Da ljudi, to bi bilo to. Pozdrav. I tajni kod je baklava.